Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam pripremila jedan vrlo onako opušten video za koji znam da vrlo volite da gledate. Tako se bar pokazalo prošle godine kada sam snimala poklone koje sam dobila za rođendan, ali prošle godine mislim da je bio i dodatno moj doktorat u pitanju. Tako da, eto, danas ćemo malo da ćaskamo i da vam ispričam neke utiske generalne i da podelim sa vama šta sam to dobila za rođendan od dragih ljudi. Ono što se promenilo ove godine u odnosu na prethodne jeste da sam odlučila da svoj rođendan provedem sa ljudima koji mi istinski prijaju i koji mi istinski znače. To su ljudi, na primjer, koje nisam videla dugo vremena, pa sam odlučila koji su mi u tom negde vremenu nedostajali i nekako mnogo mi je prijalo to što smo se ponovo spojili. Zatim određeni ljudi koji su naravno već duže vreme uz mene, zatim neki ljudi koje sam znala neki određeni vremenski period, a sa kojima sam tek sada uspostavila jedan pravi istinski odnos, ali ljudi koji su potpuno novi u mom životu, a koji su ostavili vrlo upečatljiv utisak na meni i koji mi zaista mnogo znače. Tako da nekako sam se otarasila pritisaka da nekako svoj rođendan provedem sa ljudima sa kojima bi možda trebalo da provedem. Tako da to me ove godine nije interesovalo i zaista sam se osjećala mnogo lepo. Tako da ukoliko vas eto interesuju pokloni koje sam dobila od dragih ljudi, ostanite do kraja uz ovaj video. Evo, ja sam ovdje pored stavila kese, pa ćemo nekako valjda uspjeti da sve to usnimimo lepo. Ja sam kameru namestila da snima kao ono lik i predmet u ogledalu, tako da možda ćete malo slova vidjeti na opačke, ali mislim da to sad nije nešto važno, možda i jeste važno. Sad ću da se okrenem, izvinjavam se. Znači, vidimo se ove sljedeće trenutka, ali na opačke. Sad smo malo s druge strane, ali i to je cool. Prvi poklon koji ću vam pokazati jeste poklon od Milana. Milan mi je uzeo i prošle godine mi je uzeo neka čuda za zvuk, neke muzičke kartice, zvučne kartice, Boga pitaj. Te i ove godine mi kupio neke mikrofone, bubice, evo vidite kako to otprilike izgleda. Neka čuda, u pitanju neke Rig, Mic, Lav. Boga pitaj, ja ovo niti sam otvorila, niti znam da koristim, tako da čekam prvu priliku da to isprobam i da vidim na što će to da liči, tako da u svakom slučaju očekujte kvalitetniji zvuk na kanalu, to vam je kad u kući imate dizajnera zvuka. Sljedeća stvar koju ću vam pokazati jeste poklon mojih dragih kolega sa Instituta za biološke istraživanje. U pitanju je komad iz kolekcije Ivice i Majice, ja njih obožavam i nekako sam im ne skretala pažnju, ali sam naravno pričala o tome koliko obožavam njihov rad. I oni su me iznenadili haljinom koja me vrlo opisuje, a u pitanju je haljina koja izgleda ovako. Dakle, piše, mene ni ja ne razumem. I ja mislim da je ovo lenjevac ili tako nešto, u svom svetu, u svom vremenu i u svom prostoru, sa haljinicom i cvetićem i uživo u životu. Tako da ovo je nešto što jedva čekam da krenem da nosim, stvarno je prelepo, ljudi, mnogo vam hvala, svaki put me oduševite, baš ste mi iznenadili. Ljubim vas. Sljedeća stvar koju pokazujem jeste mnogo dobra stvar koja mi se mnogo svidjela. U pitanju je parfem, dobila sam ga u ovom neseseru, neseser je isto mnogo lep, onako pink roze, naravno da će da mi koristi, ali parfem koji je unutra jeste Trussard Dona. Mislim, miris ovog parfema je izmišljen, neverovatan je, mnogo mi se dopada i već sam onako krenula pošteno da ga koristim, tako da baš uživam, mislim da mi lepo stoji, tako da ovaj sam poklon dobila od Milanove sestre i Milanove nećake, Tamare i Hane, mnogo vam hvala, obožavam vas, baš ste ono u bole, svaka čast.
Sada, od moje drage koleginice i komšinice i prijateljice Maje sam dobila nešto što me raspametilo i ja jednostavno jedva čekam da to uzmem u ruke. Prvo ću vam pokazati ovaj taj deo poklona, Jungova mapa duše, knjiga koja ja mislim da je pisana za mene. Ja obožavam Junga i njegov pristup i njegova razmišljanja i prosto njegove definicije i sve ono što je on radio u psihologiji, tako da ja jedva čekam, znači evo sad ono završavam ove sa snimanjem i uzimam knjigu u ruke i mislim da je neću ispuštati dok je ne pročitam. Majo, ovo ja ne znam da li ti je neko rekao ili si prepoznala, ali stvarno ti svaka čast za ovu knjigu, ja sam neoduševljena, nego si me ono raspametila. Drugu knjigu koju mi je kupila je Mali princ. Unutra je naravno jedna privatna porukica, tako da ću malo i da budim ono dete u sebi. Dobila sam maskice. Naravno da će vas čekati i recenzija ovih maski i utisci kako su se pokazali na licu. I Maja mi je još omogućila, pošto sam večito sa slušalicama u ušima i večito sam upetljena slušalice i ne podnosim da ih... Odnosno, ne mogu da se bavim da ih tamo, da ih raspetljam, što ti ja znam, i onda mi je ona lepo kupila ovo, da mogu lepo da ove namotam slušalice i da bez problema slušam svoju muziku kada sam napolju. Tako da, Maja, mnogo ti hvala, poklon je zaista prelep. Sada ću vam pokazati nešto ovako samo na blicić, pošto je u pitanju veš, pa mislim da je malo degutantno sada širim ovde to što nosim ispod odeće. U pitanju je dakle veš od moje drage Tanje i od moje drage Sanje, moje imenjakinje. U Umfemculence tu se nalazi jako lep komplet, tako da Sanja, mnogo ti hvala, prelepo je i zaista ja da čekam da krenem to da nosim. Sljedeća stvar od mojih dragih Subotića, od Uroša i od Nemanje i od Nemanjine devojke, sam dobila divnu pupinu paletu. Dakle, u pitanju je paleta koja se zove Good Vibes i prelepo je u ovom pink pakovanju. Kada otvorite paletu, vidite da unutra postoje i konsiler i rumenila i sjaj za usne i senke. Dakle, vrlo je praktična i jedva čekam da je isprobam, tako da ako želite možda recenziju ove palete, ja ću biti vrlo eto rada i srećna da to snimim, tako da ukoliko to želite, pišite mi dole, ja jedva čekam da se mackam ovim make-upom. I još jedna stvar koju ću vam pokazati, dobila sam od moje drage koleginice Tanje, takođe u ovom divnom neseseru sa kićankom, sam dobila jedan od svojih omiljenih pudera, u pitanju je naravno Bourjois Healthy Mix u nijansi 52, tajče moja, mnogo ti hvala, zaista si pogodila moj ukus i nekako pogodila si baš ono što mnogo volim. Pored ovih poklona dobila sam naravno i dosta cveća, dosta lepog cveća, ovdje ću sad da vam pokažem, jo, pogledajte, ovo sam dobila od svog nećaka, ovo su zumbuli u saksiji, mirišu predivno, boja je fenomenalna i pogledajte kako izgledaju, zaista su fenomenalni. Od mami i tate, pored parica, sam dobila ovaj divan aranžman, pogledajte ovo koje je ludilo, dakle, prelepo. Inače, ovo su sve cvećare iz Rume, tako da rumljani moji Sremci, svaka vam čast na kreativnosti. I dobila sam ovaj divnu orhideju, znate da volim orhideje, tako da ovo je dvograna sa dosta onako pupoljaka i dosta cvetova i nadam se da ćemo se lepo družiti. Tako da, eto, ipak, pored svih ovih poklona, najvažnija je ta energija i najvažnije je da sam se zaista lepo osjećala i da nekako želim da mi u tom raspoloženju i prođe ova 34. godina. One Isusovske 33 sam valjda prošla te mučne godine i vreme je nekako da se okrenem nekim pozitivnim stvarima. Hvala vam još jednom na gledanju, vidimo se uskoro u sljedećem videu.
videu mislim da će biti vezan za jednu vrlo važnu psihološku, jedan vrlo važan, odnosno psihološki fenomen, tako da uskoro vas to čeka, nadam se da će vam se dopasti kao i ovaj, tako da eto, vidimo se vrlo uskoro, puno vas ljubim, ćao!